Što se mog ličnog iskustva tiče i onih koje poznajem, najvažnije je imati poverenja u doktora, odnosno imati poverenja kada treba da prihvatite nečije preporuke, savete, a ponekad su to i odluke. Doktorka Ana Giffing sa nama, verujem apsolutno svakoj njenoj reči, pogotovo kada su u pitanju bebe, onda smo svi nekako senzitivni i mlade majke su i uplašene i slušaju savete koji dolaze, ali apsolutno sa bezbroj strana. I zato je ovako prvo i osnovno pitanje koliko puta dnevno beba treba da jede? Kad se tek rodi, znači koliko puta vam treba da doji bebe? Od kad sam ja, recimo, završila moju školu, radila sam i dugo i na pedijatriji, tada su bila zaista neka drugačija pravila. Ono što je sada zaista po svim najnovijim saznanjima je sledeće, zavisi od uzrasta bebe pre svega, zavisi broj podoja kod novorođenčeta, zavisi ipak od njegovih apetita, ali treba da se zabrinemo ako je to na kraće vreme od 2 sata, to je znak da nešto nije u redu ili sa samim procesom sisanja ili sa mlekom. Tu bi trebalo, naravno, konsultovati se sa pedijatrom, vidjeti o čemu se radi. Dakle, mi znamo bebe, bi trebalo na oko 3 sata da imaju podoje, kako danju, tako i noću, kako vreme odmiče. Sa 3 do 5 meseci bi trebalo noćne podoje redukovati, to jest beba sama zna šta će da radi, tako da mama ne može mnogo tu da utiče. Ako beba spava tokom noći, a treba da jede, da li se beba budi? Beba se ne budi, ona će signalizirati kad bude. Sama će signalizirati, neće uopšte ostaviti ništa slučaju. To na 3 sata ne znači tačno minut na 3 sata? To i ne bude u tako precizno vreme, jer će nekad biti možda na 2 sata 45 minuta, drugi put na 3,5 sata, ali sve vreme dok beba dobija u težini i dok rasti, dok je srećna i zadovoljna, onda je sve u redu. I kad prestaje da ima samo mamino mleko, odnosno kad počinje čvrstu hranu? Već sa 4 meseca počinje ta neko uvođenje neke hrane i apsolutno je sugestija jedna da se nikako ne počinje sa voćnim kašicama, nego da se počne sa nekim povrćnim, da se ne kupuju te kašice, osim u nekakvim sad specifičnim situacijama, letim u avionom. Nekad moramo to da uradimo. Međutim, ništa neko što mamu da napravi neku vrstu povrća i da izmiksa, to nisu neke velike količine i da da bebi. Pouzdano se zna da za neke ukuse u proseku 13 do 19 puta mama treba da ponudi bebi da proba taj ukus i ne sme da odustaje ako i 10 dana za redom beba odbija, neka nastavi da nudi. Beba će da traži neke slatke kašice i ako mama vidi da beba jede slatku kašicu, onda će reći ja dobro, evo bar nešto sam sad uradila. I u stvari time će da za dug vremenski period detetu uskrati ove ukuse, ne ukuse samo, nego i kvalitetnu hranu koja daje kvalitetan život, kvalitetno zdravlje. Posle 6 meseci se polako uvode, dakle, i ti neki mesni obroci. Tu treba, recimo, tu su se menjala isto pravila, ali se pokazalo da je jagnjetina, kako god okrenemo, ispala neutralna sa vrlo velikom količinom omega-3 polinezasićenih masnih kiselina. Imate danas odrasle koji ne mogu ni da smisle miris tog mesa, tako je. A recimo, ukoliko beba se navikne od nekog 6. ili 8. meseca, ona će to bez problema da jede i u kasnijem nekom životnom dobu. Ima mama koje pasiraju svoje deci hranu i kod deci imaju i zubiće i sve. Kad treba da počnu da grickaju malo i sami? Pa i pre izlaska prvih zubića treba da se uče da... A udavit će se? Neće se daviti, sigurno. Naravno, ako recimo damo veće parče kelerabe ili šargarepe ili onako što bi se reklo bilo kakvo to neko čvrsto povrće koje može, ona će više da se igra i da masira svoje desni. A kad krene da jede, onda treba usitniti hranu, ali ne pasirati.
A kad prestanem da pijem mamino mleko, koji onda, na koje prelazi? Ako kravlje, ima, ako ima beba, ako ima manje od 12 mjeseci, po nekim pedijatrima i 18, ali 12 mjeseci ukoliko to je neki rok kada ukoliko prestane da sisa, onda počinje da jede, mislim, jede već čvrstu hranu i ne pije nikakvo kravlje mleko, ne treba da pije ni adaptirano mleko, treba da pije vodu, treba da pije ponekad neki sokić, a da se uvodi možda neki fermentat ili recimo mala količina kiselog mleka. Mleka, da. Koliko beba treba da dobija na težini od onih prvih dana? Pa je to negde individualno, ali ono što je pravilo neko, beba mora da dobije više od 250 grama, ali manje od kilograma. E, pa to. Da, manje od, mislim, i to nije, ukoliko samo sisa, stvarno nije bitno. Da. Zaista nije bitno. Međutim, ukoliko pije adaptirana ta neka mleka, onda je tu važno odrediti i količinu. Beba se uopšte ne rađa sa jednim hormonom koji se zove leptin. Ona ga dobije putem maminog mleka. Ukoliko beba ne može da sisa mleko, mamina, ona će morati da pije neko adaptirano mleko. Bebe koje piju adaptirano mleka, ne mogu, taj njihov sistem sitosti i gladi se ne razvija kako treba. Nije isto i kod bebe koja sisa samo, koja doji, dakle, i bebe koje pije adaptirano mleko. Bebe koje piju adaptirano mleko jedu više. I one dobijaju više u težini, da, u masi toj nekoj koja ne vodi ka izgradnji samo mišića, nego i bogami i nečega što nije dobro. Da. Su mame zainteresovane za pravilo ishrane kod bebe kod vas, jesu? Jesu, kako da ne. Mi imamo sada, ja pogotovo posle objavljivanja i knjige, zapravo Moja prva kašica, to su sada klubovi novopečenih mama koje razmenjuju recepte. Veliki interes za to i to je zaista sada jedan dobar, pozitivan trend da se povede računa o zdravlju dece. Hvala vam, doktorka.